danzanjem autoban. Slušate Radio Sarajevo. Pa, mislim da smo danas odigrali jednu jako dobru utakmicu. Dobro smo stali na terenu, radili smo dobro cele nedelje, pripremali smo za ovu utakmicu, evo uspeli smo da je dobijemo. Uživamo u pobedi, naravno, još sutra okrećemo se već narednom protivniku, to je ekipa Zrinjskog, sigurno će to biti jedna teška utakmica. Radimo, spremamo se, da nastavimo, da igramo ovako dobro i dobro da obradujemo dalje naše najjače. Malo je nedostalo da u debitantskom nastupu postigneš i prvijenac u plavom dresu. Pa jeste, pravu ste, eto, malo je falilo, sreća me nije pogledala, ali eto, idemo, nema veze, bitno da smo pobedili, osvojili tri bode i idemo dalje i to je to. A, kako ste generalno zadovoljni vašom igrom ostatke ekipe? Zadovoljan sam i svojom igrom i igrom ostatke ekipe. Mislim da više jedan pojena da smo dobro odigrali utakmicu, najvažnije da smo osvojili ta tri bode i to je to, idemo dalje. Sigurno prelep osjećaj je debitovati, bilo je stvarno dosta i publike i zadovoljan sam uglavnom.